Znanje se stiče. Informacije se pronalaze. Razvoj se osmišljava. Budućnost se stvara. A za sve su potrebni podaci. Kada ih nemaš, kreira ih. Kada ih imaš, čuvaj ih. Državni data centar u Kragujevcu pet puta je veći od državnog data centra u Beogradu i ispunjava najviše standarde predviđene za ovakav tip objekta. Krenimo u obilazak. Svetu, u 21. veku, vrednije od novca su podaci. Ovo jeste zaista jedan novi početak za Kragujevac. Državni data centar u Kragujevcu.